Idi kod Vilija, please. Evo, idemo. Samo mi kucite šta treba da odradim kada stignem do Vilija. Evo nas kod Vilija. Desni gornji ćošak. Možemo kao da promenimo kako nam izgleda ovaj plovak. Nemoj da me zezaš, bret. Okej, okay, ovo je predobra stvar. Toliko deluje random, ali da, kod Vilija u kući sada imaš bobber style mašinu koja ti menja izgled plovka, a možda staviš random da ti se stalno različiti pojavljuju. A očigledno postoji neki koje možda otključaš naknadno. Wow.